sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Bekstvo žitelja urbanih sredina na selo, odnosno njihov povratak prirodi i korenima, nekada traje samo vikend, nekada nedelju dana. A u slučaju naših današnjih domaćina, Olge i Njegoša Potežice, skoro punu deceniju. Kako se ovaj srednjovečni par usidrio u znamenito mesto Orašac, kolevci moderne srpske istorije, i svoj mir i sreću našao pokretanjem seoskog turističkog domaćinstva, simbolično nazvanog Mali Raj, pogledajte u ovoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Verovali ili ne, za one koji dolaze sa pakla beogradskog asfalta, domaćinstvo Mali Raj je udaljeno svega 67 km ili nepun sat lagane vožnje. Najkraći pravac vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Mali Požarevac. Dalje pratite smer ka Mladenovcu, ubrzo potom skretanje za Aranđelovac i posle 10 km skretanje u Orašcu. Odatle vas deli još 500 metara puta do označenog domaćinstva Mali Raj. Istorijsko mesto Orašac, a u njemu pravi Mali Raj. Tako je. Dok sam dolazio do vas, razmišljao sam kako je u domaćinstvu koje se zove Mali Raj. Da li je moguće da su domaćini bili tako neskromni pa mu dali takav naziv? Ali kad vidim sve ovo, moram da vam kažem da je apsolutno naziv opravdan. Domaćini, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Dobrodošli u Mali Raj. Bolje vas našli. Ovaj raj je na samo par stotina koraka od Marićevića Jaruge, mesto gde je pre više od dva veka prvim srpskim ustankom počela nova srpska istorija. Bez tog događaja ne bismo imali slobodu i privilegiju da uživamo u ovako divnom domaćinstvu poput vašeg. Zamolit ću glavu porodice da nam predstavi ovaj gostoljubivi dvojac. Moja supruga Olga Potežica. Ja sam Njegoš Potežica. I vaše ime je u znaku istorije. Drago mi je da smo se upoznali. Tu je i nezaobilazan simbol Šumadije. Posluženje, dobrodošlice. Dobrodošli, izvolite. Dobro nam došli. Evo za meni drage i nama drage ljude, meni i suprugu, posluženje kao što je običaj ovde u Srbiji, to jest u Šumadiji. Slatko od domaćih šljiva i domaća rakija, tako da u to ime izvolite, poslužite se i dobro nam došli još jedan put. Ovo je evergreen, šljiva. Tako je. I rakija od šljive. Šljiva, da, domaća, da bome. Nije mi svejedno kad treba da probam nešto ovako lepo, pogotovo u Orašcu. A šta mislite kako je meni? Da. Slatko je vaših ruku delo. Tako je. Od početka do kraja. Nisu vam slobodne ruke da se rukujemo, ali čestite. Neka, možemo li da nazdravimo? Mislim da je red. Red. Dobro došli. Želim vam prijatan boravak. I da nam dan bude uspešan. Da se lepo družimo. Da se lepo osjećate. I u ime milosnog Boga opet da nam dođete. Živeli. Za Mali Raj. Živeli. Orašac i Srbiju. Tako je, živeli. Dobro došli. A ovo je rakija bez šećera, čisto prirodna. Ostajala. Mislim da je za dušu. A i za raspoloženje. Raspoloženje. Odlična rakija. Tako je.
Rekli ste mi da je prvo red da se poslužimo, pa tek onda da pređemo na posao. Tako je, samo izvolite i tu smo danas na raspolaganju do kraja dana da napravimo jedno zadovoljstvo za sve nas. Pratimo vas. Samo izvolite. Domaćine, ovako dočekujete goste. Evo vidite domaća pita od koprive. Ovo su inače specijaliteti koje ja volim, u kojima uživam da spremam. Tu je njeguška pršuta, tu je slanina, kobasica i normalno domaća pečenica. Vidjet ćemo i riznicu gde sve to nastaje, ali prvo da nam domaćica predstavi šta nam je sve to na stolu i da mi sipa jedno parčence ove prelepe pite. Sa zadovoljstvom, ovo je inače pita. Pošto sam ja po poreklu pola Bosanka, pola Srpkinja po ocu, tako da sam ja naučila od svoje majke da razlačim tu domaću pitu. Nije to ona pita iz pekare. Ne. S obzirom da imamo ovde, izvolite, s obzirom da imamo ovde i koprivu i maslačak i svašta, mi to onda koristimo više prirodno nego... Imamo svoju blitvu, svoje sve, tako da, eto. Vi ovde ne prezentujete samo vaše domaćinstvo, već divno gostoprimstvo naroda ovih krajeva. I hvala vam na tome. Pošto se već osjećam kao kod kuće, ja ću ovo da jedem rukama. Slađe mi je tako. Kako da, da? Ne smeta vam? Može. Još je topla. Iz pećnice i sada ne može biti lepše. Savršen miks Šumadije i druge strane Drine. Još ova kopriva. Da, da. I još malo ovo da uzmem. Bac, rukom. Sad malo da nazdravimo. E, tako je. Dobro vi došli, živeli. Živeli. Hajde, Olga, živeli. Živeli. Kad je ovako počelo, mogu da zamislim šta nas još čeka. Plašim se da ćete me jedva isterati odavde. Nemamo nameru uopšte. Ne, nastavit ćemo. Mi imamo mogućnosti, pa, odnosno, vaš boravak produžimo i dalje. Hajde da uživamo malo, pa da povedemo gledaoce da vide vaše smeštene kapacitete. Prijatno. Pođem. Prijatno. Domaćica Olga, vi ste nam vodič kroz apartmane. Evo nas na terasi. A šta nas očekuje unutra? Pa, to su u stvari dva apartmana sa po tri ležaja. Znači, ukupno svega ima šest ležaja. I namenjen je za goste i porodice, ukoliko žele da dođu, imaju ovu terasu ispred koja im je na raspolaganju, kao i ova vinjaga ispod koje mogu da sede. To bi bilo to. U suštini je mir veliki u samom apartmanu, ne čuje se apsolutno ništa, nema buke, nema automobila, okrenuti su ka prirodi i ka šumi, tako da svima odgovara i svi su oduševljeni, bar do sad ko je dolazio. A kako drugačije kad smo u raju? Baš tako. Mislim da je raj, kao i sreća, u malim stvarima. Tako. Da pođemo u rajske odeje. Sigurno prati lepotu spolja. Izvolite. Vidim, imate tri zvezdice. Ja sam u životu uvek skromna bila, pa i po pitanju ovoga, tako da sasvim je dovoljno. Prvo je bitno da se gosti osjećaju ugodno, da im je prijatno, da je čisto. I mogu i oni sami da kuvaju, mogu i ja da ih poslužim ukoliko oni to žele i to je to. Ovo je gostima sve na dohvat ruke. Ovo je u stvari trpezarija i dnevni boravak sa trpezarijskim stolom, sa frižiderom i u toku zime je tu peć jer ljudi vole da osete miris drveta i vatre. Tako da to je otprilike za tri osobe, znači ukoliko borave ovde. Kuhinja je full opremljena. Gosti ne moraju ni o čemu da razmišljaju. Nema potrebe da nose, sve imaju tu što im je potreban posuđa, tako da apsolutno mogu samo namirnice da donesu ukoliko žele. Tako da, a i u blizini imaju prodavnice, tako da ne moraju da nose, mogu da odu da se snadbeju, tako da je sasvim sve onako na dohvat ruke, a u seoskoj sredini, tako da je onako baš... Mnogo mi se dopadaju ovi tradicionalni detalji koje ste ubacili. Što se tiče interijera, ja sam birala kako će da bude uređenje što se tiče stazica, da to bude nešto kao onako seosko, ćilimi, a da nisu baš oni pravi vuneni, jer nije prijatno, znate, ima i moljaca, ima svega, pa treba to i održavati, tako da... I ove mušemice i stolice sam farbala u svim različitim bojama. Tako ja inače sam veliki esteta, tako da volim puno da... Vidi se. Obratim pažnju više na estetiku nego na... A normalno da bude i sve drugo što ide uz to da bude kako treba. Da vidimo i spavaći deo.
Ovo je spavaća soba. Ovo je zaista raj na sve strane. Spava se kao na oblaku. Hvala. To je spavaća soba sa dva ležaja. Mogu da budu i odvojeni, mogu biti i spojeni. Vidite kako je unutra sveže, a napolju je veoma vruće, kao što i vidite sami. Tu su te minimalne zavesice karirane, tipično za seoski turizam. Sve je minimalno, znate, ja inače ne volim jako puno nameštaja, jer to i guši i nekako i prostor odmah zatvara, tako da je mnogo ovako bolje. Imaju sve što im treba, internet, televiziju, tu je lampa za čitanje, ali uglavnom oni svi provode više vremena napolju. Kupatilo je veoma maleno, ali funkcionalno. Tako da tu je tuš kabina. Ja nisam htela ništa nešto moderno da tu sad pravimo, zato što je u pitanju selo, mada ima malo primese i modernog, a ima malo i starinskog. Savršena kombinacija. U suštini, sasvim dovoljno za ambijent i za osobe koje borave. Izvolite u drugi apartman. Sviđa mi se što ste održali isti koncept. Da, koncept je vrlo sličan, ali je malo drugačiji. Možda je za nijansu malo veći. U suštini to je opet isto trpezarija i kuhinja. Sa pratećim elementima, visećim frižiderom, šporetom i svim ostalim što je potrebno inače u ovakvom objektu. Ovaj kredenac je antikvitet. Divan je. Da, to je kredenac od ljudi od kojih smo inače kupili celo imanje i kuću. I čovek nije hteo da ga uzme, meni je bilo veoma žao, pa sam ostavila čak i posuđe koje su imali i čaše kojih više nema. I to je sve, eto tako, malo samo restaurirano i dobilo je tako svoj našminkano, tako reći, dobilo taj neki svoj sjaj u sklopu sa ovim starinskim radijom. I eto tako da opet sličan koncept i uređenje. Izvorna Šumadija, nema šta. Jeste. A sa čiviluka nam se smeši jedna desetka. To je i najbolja reklama, ne treba vam ništa drugo. Eto, to je prošle godine bila ocena Bookinga, svi su onako reči hvale. I ja se osjećam onako ispunjeno kad su ti ljudi vrlo zadovoljni, kad odu veseli odalje, kad kažu dođi ćemo opet. Ovde je isto spavaća soba sa isto dva ležaja, sa televizorom kao i tamo. Imate isto ovde lampa za čitanje i vrlo je prijatno, isto sveže, vidite i sami. Baš je udobno i ušuškano. Još spojeni kreveti, dušu dalo za zaljubljene. Tako je. Siguran sam da je ovde i zimi prava čarolija. Jest. Deca se sankaju, imaju gde da se sankaju, uživaju i eto tako da u suštini... Radite cele godine. Cela godina, ali eto najlepši period godine je proleće i leto. Baš sad kad smo došli. Jeste, sada kad ste došli, tako je. Olga, koja je cena ovog rajskog uživanja? Sad ću da vam kažem, cena apartmana celog je 30 eura, a to ne znači da za sve važi ta cena, razumete. Znači, deca su do 10 godina besplatna, besplatan boravak, a svi oni gosti koji dolaze više puta, za njih je drugačija cena, normalno. Slažem se, ali generalno ste i više nego pristupačni. Vidi se da mislite na vaše goste. Pritom ste mislili i na one najmlađe. Tako je, uvek. Kako funkcioniše ugostiteljski deo? Kakve su tu cene? Imala sam i porodica koji su zahtevali da im spremam jelo. Ja ih normalno pitam šta oni žele, ne želim ništa po svom da spremam. Po njihovom ukusu. I to je prilike nekih 500 dinara je doručak. 1200 je, ako se ne varam, da večera ili ručak i šta ja znam za dve osobe. Tako da mislim da je i to onako solidna neka cena. Sve naše domaće proizvode i sve što jedu, verujte mi da im je bolje to nego da su bilo gde u restoranu, jer ja znam sve što suprug spremi, to je stvarno sve prvoklasno i uzimamo od proverenih ljudi meso i sve. Nije nešto da bi se samo prodavalo i da vi razumete, tako da stvarno radim to sa ljubavlju i sa velikim zadovoljstvom. To je nešto najlepše što se ne nalazi svugde. Olga, evo nas u vašem carstvu. Tako je. Šta spremate to lepo? Pa evo, ovo će da bude jagnjetina u zemljanom loncu ili ti ispod sača. Domaća? Da, to je domaće jagnje koje sam dobila. I tu će biti malo povrća kao dodatak i to će lepo da se krčka. A usto će posle da ide pogača koju ćete isto da vidite kako će to da ide. Jagnjetina.
odličan izbor jelovnika. Pa ja se nadam da volite jagnjetinu. Uvek moram da pitam goste kad dolaze koju vrstu mesa jedu i šta od masnoće i tako je, znate, ljudi imaju. Ne vole svi sve. Pa da ne bi bilo posle Gosti imaju prilike da biraju šta će da jedu. Tako je. I izlazite u susret. Normalno. Ja kažem šta može i ukoliko žele, to će i da dobiju i to je tako uvek. Čime začinjavate jagnjetinu? Pa ovde je sada u pitanju morska soj. Malo bibera sam stavila i limunske kiseline koja se nalazi unutra u ovom začinu. Da je to čisto malo da da šmeka ovom mesu, iako je ono začinjeno sa ruzmarinom iz moje bašte, da bi malo neutralisalo onu jačinu, kako se zove... Domaćeg jagnjeta. Jeste, tako je. Što kaže pesma, ruzmarin još nosim na reveru. Tako je. I krompirići, a ova posuda takođe doprinosi ukusu. Da, to je nešto stvarno izvanredno, vidjet ćete posle. To je samo delimično. Evo, tek... Voda mi je već krenula na usta. Kao da sanjam. Predobro izgleda. Sad ćemo da stavimo to u rernu. Domaćine sa, mogu slobodno da kažem, velikim D. Kuhinja je Olgino carstvo, a ovo je vaše. Šta raste u ovom rajskom vrtu? Kako je to lepo čuti od vas slovo D. Hvala vam na tome. Vidite, upravo tako. Mi smo na neki način kultivisali to zemljište koje imamo. Imamo više zasada. Ovo jeste baštan za naše potrebe lične. Pored tih osnovnih proizvoda, da ne kažem, ili u bašti koji se mogu proizvesti, luka, boranije, krompira i tako dalje. Ali istovremeno najbitnije je da smo mi dolaskom zasadili i aroniju. Aronija je izuzetno korisna jedna biljka od koje je plod se može iskoristiti u smislu dosta proizvoda koje može da daje. Mi je uglavnom prerađujemo i pravimo sok od toga. Evo vidite ova mala površina ovde, ali to već negde jednu tonu aronije će da da. Toliko? Toliko i prošle godine. I sve to mi iscedimo u prirodnom smislu, a vidjet ćete u podrumu kako to izgleda, što znači nema sastojaka ni vode, ni bilo kakvih drugih aditiva koji se dodaju, već jednostavno prirodni sok koji se napravi od nje i koji se danas koriste i koriste moja deca. Imate i jagode? Imamo i jagode, te su jagode stalno rađajuće u toku cele godine. One rađaju, za neki dan će one sigurno da imaju svoj plod i moći će da se beru. A meni je veliko zadovoljstvo što rod koji dolazi u toku godine, iza njih idu trešnje, idu kajsije, breskve, rane, kruške i tako u toku cele godine faktički imamo svežeg i dobrog voća. Evo, pogledajte, tu je sok od aronije. Od aronije takođe imamo proizvode koji se koriste u medicini. Onda imamo proizvode koje supruga kisele, slatke, konditorske, sokove. To uglavnom sve mi preradimo i proizvedemo, odnosno za naše potrebe. Imamo vino koje proizvodimo od naše grožđa. I normalno imamo i proizvode od rakije. Rakiju imamo razne vrste, kajsija, loza, dunja, šljiva, znači sve ono što se nalazi u našoj bašti, mi to na neki način proizvodimo. A i koristite. Koristimo, tako je. To bi bilo to. Ovo ću sad staviti ovako na vrh, da ne bi samo eto čisto malo da dobije mirisa i ništa drugo. To sad ide na... I to sad idemo da stavimo u rernu i to će jedno dva sata da se onako fino krčka. I onda prelazimo na drugi deo, glavni, to je pogača. Ovde je ložište, a pre toga ja pripremim inače meso. Onda ga okapljamo i podigne se na ovaj čekre koji imamo. On se spusta dole do kraja, okači se meso i onda se podigne na određenu visinu. Ložište sa strane, dim koji prolazi kroz ovaj kamen, vidite, oblutak, i on zadržava svu čađ ili nečistoću koja, znači, mesto ostane potpuno žuto i potpuno zdravo za upotrebu.
Suši se na način što jedan dan se loži, odnosno dva dana se loži, a treći dan se na vazduh, odnosno niskim temperaturama, jer niske temperature utiču i pomažu kvalitetnom sušenju mesa. Ovdje imamo jedan eksponat. To je primjerak njeguške pršute. To je specijalitet, jedan koji se suši 2-3 godine, minimalno 2-3 godine, da bi bio korišten za ovaj upotrebu. Tako da ovo je najkvalitetnija jedna vrsta mesa koja se može i na našem tržištu i uopšte kod nas pronaći. Njegoševa pršuta. Domaćice, ne stajete. Da. Svaka čast. Vidi se da radite s ljubavlju. Jeste, stvarno mi. Mora čovek ovo da voli. I da voli i da zna. Normalno. Ko ne zna. Ovo nije obično kulinarsko umeće, nego je i umetnost. Možda. Rekao ste da vas je mama to naučila. Da, baš od pokojne mame, koja je stvarno bila vrsna domaćica. Jedna preko druge. Da. Tu nam je i puter s jajima. Tako je. To će da se topi. Pa topi se, posle će da se lista ona lepo. Evo, još jednom ćemo da premažemo i sečemo. Gradske pekare će biti ljubomorne. Remek jelo. Svi ugostitelji trebalo bi da se ugledaju na vas. Tako je. Ako ne učimo od ovakvih domaćica, nema ništa od dobre hrane. Propado smo gotovo. Ovde nam je procvetao jedan ukusni cvet. Da. E, tako je. E, sad ide. To je čija seme. Finalni začin. Malo, samo čisto da mu damo dekoraciju od ozgo. Eto, tako malo da bude kao cvetić. I to bi bilo to. Na samo nekoliko minuta hoda od Karađorđevih vajata nalazi se spomen kompleks u Orašcu, posvećen mestu na kome je podignut prvi srpski ustanak. U Marićevića jaruzi dočekao nas je Ivan Rančić, kustos muzeja prvog srpskog ustanka koji nam je predstavio šta se sve ovde može videti. Ivane, evo nas baš na mestu koje danas smatramo kolevkom moderne srpske istorije. Tako je, nalazimo se u znamenitom mestu Orašcu, mestu podizanja prvog srpskog ustanka koji su naši preci ovde u Orašcu, na zboru, odlučili da podignu protiv zapravo četiri dahije i da proteraju kasnije Turke iz Srbije. Na ovom mestu su izabrali Đorđa Petrovića Karađorđa da bude predvodnik tog ustanka i zato Orašac smatramo kolevkom moderne srpske državnosti. I u spomenu na taj dan, 1935. godinu, svake godine ovde u Orašcu obeležavamo i dan državnosti kao naš najveći državni praznik. Inače, u samom Orašcu nalazi se Marićevića jaruga, mesto podizanja prvog srpskog ustanka, zatim crkva Vaznesenja Gospodnjeg, građena od 1868. do 1870. godine, muzej koji je podignut 2004. godine, kada je bila proslava 200 godina od podizanja ustanka, zatim spomen škola. To je zapravo, možemo reći, prvi spomenik ustanicima ovde u Orašcu. Kralj Aleksandar I. Karađorđević hteo je svome pradedi Karađorđu ustanicima da se oduži tako što bi napravio jedan spomenik koji će biti i u službi naroda, to je dece, i tako je nastala spomen škola, odnosno prvi srpski ustanak u Orašcu. Ona je završena 1932. i dan danas služi kao osmogodišnja škola, ima negde oko 150-160 učenika. Ispred škole Đorđe Petrović Karađorđe dobio je svoj spomenik u belom venčačkom mermeru, rad vajarke Drinke Radovanović, i otkrivenje 2004. godine takođe na centralnoj proslavi 200 godina od podizanja prvog srpskog ustanka. Ovo mesto uvek zrači nekom posebnom energijom, a vama, Ivane, hvala na svim informacijama i gostoprimstvu. Hvala vam što ste obišli naše znamenito mesto. Aranđelovačka opština je sigurno najpoznatija po čuvenoj vodi Knjaz Miloš, a ta mineralna voda toči se sa istoimenog izvora u Bukovičkoj banji. U Aranđelovcu možete uživati i u šetnji ogromnim i prelepo uređenim Bukovičkim parkom. Zatim u poseti paviljonu Kneza Miloša, koji se takođe nalazi u parku. Da su lepote i prirodni potencijali ovih krajeva prepoznati još u praistorijska vremena, govori i jedan od spomenika kulture i prirode prve kategorije koji je zaštićen zakonom – Pećina Risovača. Dugogodišnjim istraživanjem Risovačke pećine otkriveno je mnoštvo fosilizovanih kostiju i zuba brojnih životinskih vrsta, koje su za vreme poslednjeg ledenog doba živele na stepama oko Risovače.
Pronađene kamene i koštane alatke potvrđuju da je Risovačka pećina u srednjem razdoblju starijeg kamenog doba bila stanište neandertalskih lovaca. Danas je Risovačka pećina uređena po svim principima savremene prezentacije i godišnje primi hiljade posetilaca iz zemlje i inostranstva. Onaj gore raj ima Adama i Evu. A mi na zemlji imamo vas dvoje i ovaj istinski mali raj. Čovek ovde zaista može da uživa i da se opusti kako treba. Vaš trud se vidi u svakom detalju prostora, a o toplini i srdačnosti da ne pričamo. Vi ste puno putovali i radili u različitim delovima našeg regiona i onda ste odlučili da se skrasite ovde. Šta je presudilo? Da li smo nekada planirali i da li smo nekada želeli, da li sam razmišljao, verujte iskreno, nikada. Ni sam pojma imao, ni da ću doći, ni da ću biti u situaciji da ja imam neko svoje voće, da ja imam neke svoje proizvode, da ja umem ili mogu. Znao sam onako kako rade to moji roditelji, moji pokojni deda, ali eto, tako se nekako splet okolnosti dogodio i danas smo u situaciji jednog domaćinstva. Da li unapređivati, kako da ne, Aranđelovac je jedno turističko mesto i preporučuju svima onima koji mogu, a ima ih mnogo u okolini, u Aranđelovcu, u okolini ovaj Aranđelovca, koji bi se mogli baviti tim poslovima i baviti se turizmom. Nije to za nas male tako obimno i teško, a verujte, u godinama kada čovek ide, ulazi u neke posebne godine, onda stvarno to malo postaje problem, jer to treba u nekom smislu raditi onako na nivou, a ne baviti se samo radi reda. Olga, da vas pitam, je li kod vas gostoljublje i gostoprimstvo urođeno ili ste vremenom naučili? Da li ste se plašili kako će izgledati taj kontakt s gostima koji su uglavnom svi različiti? Pa iskreno da vam kažem, nisam se nikad plašila zato što sam inače radila sa ljudima, sa stanovništvom. Radila sam 35 godina u banci, znači to je stalno bio kontakt sa ljudima i ja sam tu već izgradila neki kontakt, ne neki, nego stvarno dobar kontakt. Jako sam bila cenjena i jako su me poštovali. Nekako to, odmah se to oseti, ta energija između ljudi. I prosto to je tako, eto, sve išlo. A i komunikativna sam dosta po prirodi. Volim tako sa dobrim ljudima da razmenim i energiju i da razmenim neku informaciju, da saznam mnogo toga, da kod sebe to primenim. Međutim, da sam sanjala da ću ovim da se bavim, ja bih rekla, Bože, pa to je nemoguće. Ali eto, jednostavno, valjda sam tako i vaspitana i nekako to je tako valjda samo od sebe išlo. Vidi se da ste apsolutno predani ovom poslu i ljudima. Verujem da ste upravo zato i stekli mnoga prijateljstva s gostima. Šta je ključ dobre komunikacije između vas i njih? Pa da vam kažem, malo su se vremena promenila. Ljudi, ja osetim da li ljudi žele da se ja tu mešam, da se mnogo s njima intimiziram ili ne. Ako osetim ili ako oni to sami traže, sedite sa nama da se družimo, da popijemo, da ovo, ja ću da prihvatim. Ako ne, nikad se ne namećem, onako previše, znate, ipak to nije lepo. Tako da desi se, ima ljudi koji su vrlo prisni, prirastu nam za srce kao što smo ih imali iz Vojvodine, pa nam ostanu dragi, pa da se vrate opet, pa... Ima slučajeva, ima, stvarno. Ono što sam shvatio u druženju s vama je da vaše domaćinstvo održavaju vaša međusobna ljubav i poštovanje. Ja i Olga smo dugo godina zajedno u braku. Neću da kažem, svaki brak ima nekih kriznih trenutaka, ali je veliki uspeh što smo se usaglašavali u nekom pogledu, što je ona pratila mene, a ja sam pratio nju. U nekom pogledu ona se sada faktički bavi u pravom smislu, da ne kažem, turizmom. Ja sam u nekom pogledu jedan, da ne kažem, asistent ili da pomognem i da posavetujem koliko to mogu da učinim i da uradim i da joj sugerišem. Moram za kraj da pitam domaćicu, kako bi bilo kad bi Karađorđe došao u vaš raj? Pa ja se nadam da se ne bih postidela, da se ne bih obrukala kad bi došao sa posluženjem i sa dobrodošlicom. Nadam se, ne znam, možda grešim. A trudim se da uđem malo u taj istorijski deo pa da malo čovek pronikne pa da vidi šta bi tu trebalo uraditi da
da budemo kako su živjeli u tom vremenu kada je Karađorđe bio, pa nadam se da se ne bih obrukala. Kad bi video ovaj smeštaj, ostao bi do drugog srpskog ustanka. Stiže nam i naš cvet. Da. Jao, Olga. Eto. Ovo kao ruža izgleda. To jeste kao ružica, da. Meni je žao da pokvarim ovo. Mora da se jede, ne može da se gleda. Ako ste dali dozvolu, onda dobro. A tu nam je i kovčeg s blagom. Čudo neviđeno, što bi rekli... Bogato. Jeste li ostavili neki zaponjak za mene? Ima svašta. Samo sve više opravdavate naziv vašeg domaćinstva. Kažu, u raju vreme ne postoji. I kod vas je ista situacija. Ovo sa ručkom meni može da traje u beskraj. Nego nešto da vam kažem. Ovo je sad glupo da se ladim. Pa ću da vas zamolim za neko parčence. Može. Da mi sipate da probam. Onako malo, fino za kamere, pa ćemo posle naveliko. Malo, jel od rebra? Jao! I krompirići. Da. Izvolite. I da uberemo malo pogače. Tako ne, evo sad ću ja to ovako. Kako je lepo ispala. Pridrži ovo. Evo ja ću ovo da čapnem. Ajde. Još se dimi. Koju god hoćete. Umetnost. Ovo nije gastronomija, nego umetnost. Može to i bolje, ali... Ali probajte sa kajmakom i sa sirom, kako je to ukusno i kako je divno. Da. Imam sve što mi treba. Topi se pod prstima. Tako je. Sad još samo da date ocenu i to je to. Da dođem sebi od oduševljenja. Neće da posle pečenje ili nešto, a? Ocena je odličan 5, bez greške. Izneli ste nam esenciju trpeze ovih krajeva. Da. Jeste. Ovakva trpeza traži ozbiljnu posvećenost, vreme i dobru nabavku u krajnju ruku. Tako. A sad, jagnjetina. Ovo se... Top. Raspada koliko je mekano. Ne morate ni sve zube da imate. Da. Tako je kad se sprema s ljubavlju. Može. I kad se sprema na tradicionalan način. A ko je? Moram još malo da bi još bolji komentar bio. Uživajte. To je samo to. Samo probajte. Oborili ste me s nogu. Posle da vam pomognem branju trešenja da održim liniju i ole. Obavezno. Gasite kamere. Idemo da uživamo. Prijetno i živeli. Živeli. Aj, uzdravlje, živeli. Da nam bude srećan dan. Dragi moji domaćini, vi ste najbolji primer koliko susret urbanog i ruralnog može da bude produktivan i na to bi trebalo da budete ponosni. Voleo bih da se što više ljudi ugleda na vas, jer ovo je stvarno nesvakidašnje iskustvo. Bilo je apsolutno i bukvalno savršeno. Očigledno sam bezgrešan ili sam nešto mnogo dobro u životu uradio kad sam dobio privilegiju da boravim u raju. Ovom prilikom poručujem gledocima da što pre dođu ovde, jer se ovako nešto ne sreće često. Hvala vam, baš ste divni. Dođite nam opet, ne u mali raj, nego u veliki raj. Trudit ćemo se kao pravi domaćini da vam priuštimo toliko koliko možemo, da vam bude lepo, prijatno, zabavno i da se osjećate da nam opet ne samo vi, nego i mnogi drugi dođu. Hvala vam veliko. Mnogo mi je teško što odlazim, ali vidimo se ubrzo. Hvala. Sve najlepše vam želimo i srećno celoj ekipi. Dođite. Uzdravlje. Prijatno. Živjeli nam i hvala vam veliko. Prijatno, hvala. Doviđenja. Svako dobro, srećan put.